U toku su radovi u ulici Vojvode Mišića u Odžacima na delu od Somborske ulice do ulici Jurija Gagarina. Naručilac radova je opštinska uprava opštine Odžaci, dok je izvođač firma Sombor Elektro i Sombora. Vrednost ugovorenih radova iznosi 7,5 miliona dinara bez PDV-a. U narednom periodu su prvi od prioriteta izgradnja nove polovozne konstrukcije. U toku se sada izvode radovi na skidanju jednog metra puta sa leve i sa desne strane. Sadašnji put je u širini od 4 metra, ići će na 6 metara. Drugi deo izvođenja radova će se odvijati na parking mestima, znači sa leve i sa desne strane će biti parking prostori. Radiće se pešačke staze sa leve i desne strane od betona i imamo dve čuprije koje ćemo isto gledati da odradimo. Radi se u toj ulici isto i atmosferska kanalizacija. Sa desne strane će biti otvoreni atmosferski kanali, a sa leve strane će biti zatvorena atmosferska, znači zaceljena, zaceljena. U narednom periodu kada se budu svi radovi završili, u planu je da se u toj ulici postave nove kante betonske za smeće i klupe i da ta ulica uđe, pošto je u prvoj zoni, da uđe u redovno održavanje javnokomunalnog preduzeća usluga iz Ođaka. Deo ulice Vojvode Mišića u kojem se izvode radovi je zatvoren za saobraćaj. Tako će biti i sredom i subotom kada su u Odžacima pijačni dani. Krenuli su prvo radovi da se izvode sa odvijenjem saobraća. Sombor elektrofirma se žalila da im to usporava radove na terenu. Onda smo im izašli u susrece u okviru zakona i zatvorili smo kompletnu ulicu za saobraćaj kako bi uspeli da završi. Jedini problem koji možda se javi na ulici, to ćemo videti, je završni habić i sloj asfalta koji traži ovaj plus 10 stepeni temperaturu kako bi se ovaj odradio kako treba. Znači jedno to možda se javi problem. U vreme pijačnih dana isto zabranjen saobraćaj, sa druge strane ulici Jurija Gagarina prema Kalvari postoje jedan ulaz, svestan sam to, ja molim građane na razumevanje, kako bi uspeli da završimo ulicu što pre, da koriste taj ulaz, ljudi iz usluge su im tu na raspolaganju, to je jedini, jedini ovaj način kako bi mogli ulicu da završimo što pre i da eto, molimo Boga da vreme bude što lepše. Rok za završetak radova je 60 kalendarskih dana.